Prijatelji engleskog futbala, evo nas u novom klipu. Prvi put ponovo, da, moram da se zahvalim Burazu Marku koji mi je poslao ovaj dres. Malo se utegla. Piše, pa malo se u tebe sad. Od klupča je već nije bilo, jel? Klupča je jedno. Marko, koji trenutno živi u Kuwaitu. Slim fit, nisam da je vrti ima slim fit. Svaka čast, meni je poslao 10 sinala. Ovo je 3XL. Ovo je Runi nosio kad je bio najdeblji. Kaže, evo majstore, za ovoga imamo tvog. A šta da radim? Šta jeste, da nije. Skupilo se na pranju, jeste. Skupilo se na pranju. Lijepo desi. Bio, svi su mi desi lepi, ok, vidim ovako uživati, ali imam to to. Jest, jest. Kako li veći? Lagan je ovako kad ga nosiš i sve. Sve je cool. Lijepo, odlično. Kako ste mi, momci, kako je? Kakvi su utisci o prvenstvu? Ja gledamo Engleze, ovdje nalazi se TV iza kamere, trenutno 60. minut, 1-1. Oni klasični engleski, patnja, patnja, muče se. Čisto da znate da nije cijelo kolo prošlo, eto, znači još sutra imaju. Meni je prvenstvo fantastično, ima iznenađenja, ima prelepih golova, ima previše penala. Da, to mi je malo. Što je čudno. Slobodnih golova i slobodnih udaraca već tri. Kod na cijelom prošlosti. Ja ne znam koliko penale imaju. Pa evo i sad je, ovo meni ovo nije bio ovo na Vokerom, svi dobro. Pa ovdje je ga šta znam, brate, ono, nemam pojma. Nisam vidio ovaj švedski, ovaj što je bio VAR, to nisam vidio kakva je situacija. To jest, da je bio. Čim je bio VAR, kontam da je to to. Pa da. Nisam da mogu da pogreši. LM snimamo danas, zato što sutra već počinje novo kolo, Zdrale mora da izbaci svoje sa, da izbaci svoje... S, kad sam krenuo, s, da, mislim sa sveme reći, a ostavi savete. Malo ćem pričati o sljedećem kolu kao fantasy, ko šta kako, pa čujete ako stigne nešto, napiše se do sutra. Nezgodan. Kako me zavio u crno, nema ga. Ovo fantasy nezgodan, ne sviđa mi se ovo što ima da se menja kapiten. Mnogo je loši fantasy. Mnogo lošije, 10 dana traje kolo, zaboravio si kome počeo ja daj bilo. Ja promijenio sa Griezmana Neymara i sreća bio mamoran, nisam potvrdio i ostalo mi da ne. Meni ajde, ok, ja sam šalto, došao sam do Lukaku da kapiten pogodio i sutra sam imao Lewandowskog kao zadnja varijanta, ali ne diram Lukaku. Tako da... Što, brate, pa kockaj se, zajebam. Sve zajebam se, daj me dva gola, ajde, ja dao jedan pa da si kockam, ali dva nema potrebe. Tako da ok. Šta ću mi prvo tipovati pa ćemo po fantaziji? Pa može, ajde može. Ako Engleska pobedi 2-1, pogodili smo sva tri... Da. Sva tri para, jer sam ja pogodio Belgiju, a zdravo što pogodio Šveđane, kec. Uvijek, a mene ste ostali tu treću takmicu. A pa se, mene ste gurnuli ono da budem prvi da poginem, pa posle vas se kao, mi palimo, ne. Brate, ja sam gađao Argentinu i Meksiku, šta se vi žalim? Halo, ne, Šveđane 2-10, gađao skočilo na 2-30 poslije. Ja najveće. Danas to bilo 2-30 kota, ovako 2-10. Tako da pokrili su. Ja sam čuo će najveće iznenađenje, ali nećemo se žaliti, nema veze sad. Da. Ko će, ajde ti prvi. Da, prvi. Pa ja se imam Kolumbija, Japan, moj par. Kec mi tu 1.72, nešto malo. Koji je kečino ko vrata? Jeste, ali da li da neki golovi ganju, tu su golovi malo veći. Ja sam na svim tiketima igrao keca. Evo, 3 plus 2.20, to je onako primamljivo, ali ajde, ne bude kec 1.72. Dobro. To je od mene. Klička! Moja druga, Poljska, Senegal, gol. 2-0-2. Jeste lepa kvotica, baš lepa. Jako lepa kvota za ekipe koje ono, Poljska igra na dosta golova, Senegal... 3 plus 2-40. Pazi, Senegal taktički ne zna, mislim ne zna. Ma neće dat gol sigurno. Ovi čovječe imaju Lewandowskog i ovi su igrali efikasno uvek. Ne znam, to je meni baš, eto, baš mi se sviđa ovo. I moj treći par, Rusija, Egipat, gol. Koliko smo rekli da je kvota na gol, 2-0-2, ja mislim. Sad će vidjeti, 2-0-5. 2-0-5, eto, a ne znam, mislim da će biti, da će Rusi dati i primiti, Salak bi trebao da se vrati. Da, ovdje je čito da trenirao se normalno da ni par dana. Pa eto, mislim da bi to moglo biti, čak mislim da bi Egipat mogo i da dobije. To je, na takvim rezultatima sam pogađao 2-1 za Egipat. Ja ću tek da prognoziram i ne znam sad da prognoziram. Inače, mi smo kod nas u firmi napravili akciju, nagradna igra, bukvalno za zaposlene, nas, koliko nas učestvo, preko 30. I pogađamo tačne rezultate. I ko pogodi, znači ishod samo, dobija jedan bod, ko pogodi koliko je golova dao domaćin, daje dva, ili gost, da, dobija po dva. I ono, ako pogodiš tačno to je 10 bodova, imamo super nagrade neke, tako da onako baš se zarolalo. Jeste, ja sam sutra sam tipo baš Kolumbiju, sam tipo 2-1, a Poljaki 1-1.
I super, ono, svi su napravili neku Viber grupu koja je ono, koliko 30 kusur ljudi. Super, kad pogodiš neku. I svi pričaju, pa svako tako se komentariše, šalje se, ovako se šalju bodovi. Baš je onako duh svjetskog prvenstva. Ja pogođenu nijednu. A bio sam blizu. Nemaš nijednu pogođenu? Ne, bio sam blizu kod Danaca, kod... Ovaj, to mu jako znači što je bio blizu. A ne znaš, ali skuplja malo krckam bodove polako. Ja imam dve. Koliko ti imaš bodova? Pa ne znam, imam dve tačne, dva tačne rezultate. A sam se sjebao, oj Lukaku me, joj, proklinjem ga cijel dan danas. Strašno. Da, meni je falio još jedan u glavi da bude četiri. A meni je dao jedan viška, ovaj golman je mogo to da pokupi, samo da je na vreme izleteo. Da. Ajde, ajde da ćemo malo o fantasy, pa idemo prvo kako ste vi prošli ovo kolo, kako vam je, još nije prošlo, ajde. Dobro, ja sam... Ja sam na 49, eto. O mamu ti, pa kako si to svima pitao? Daj, aj! Imam Lewandowskog sutra i imam dva Japanca. Jedan i Kurtu. I Lukaku i Kurtu. Ovoga Munira iz... Također, da, Lukaku me jebe cijele godine, razumeš? Što u premijer ligi, što sad. Da, inače, Kecko jako ste gledali, kladili smo se da Lukaku nema za u grupnoj fazi ko daje više gola, da sad 2-0 za mene. Aj, Bože, ubit ću se, o kako će me grobo trebati? Baš ono kavijar, ovaj neki jasno. Ja sam s tomu, ja sam mislio, ovo je sigurno, ovo je sigurno. Dobitiš prazan sandvič. A kako prazan? Pa, pa četaj hlebe, između ništa. Ovaj tako da je Lukaku je malo izvuko kola, a ovaj vidjet ćemo Lewandowski da može to da bude još bolje, malo i ovaj dva Japanca s Kolumbijom, iskreno tipao sam Kjeci i verujem da Kolumbija dobija da ne može previše, ali... Ja sam izbacio Kutinja jer sam sanjao dan pre da će Rodriguez dati gol. I ja zamijenim Igorić, da. Tako da... Ako si se koranjen, sad si išao sa Rodriguez, da je povređen, nije povređen, to se još piše da će igrati nije u 100%. Ko? Rodriguez. Dajmo me... I kako te gleda, ako te upao, te gleda... Već sam popušio za Mendija. Da, Mendij, on kao ne bi trebao sami Rodrigueza da negdje nađem brzinska puna Rodriguez. Nema ga ovdje. Bilo ono upitno, oće neće igrati dosta upitno, tako da... Ovo, ne znam. A dobro, ajde šta se... Da, dakle, sljedeće, sutra počinje već sljedeće kolo, to je dakle Rusija... A do kada možemo da micamo timove? Valjda može, do, ne valjda, nego do 2 sata kad počinje Kolumbija. To je opet nezgodno, neće znati kako su igrali. O, kako igra recimo Lewandowski, ja neće znati kako igra, sad moram da gledam da li ga menim ili ne. Inače, ja planim wild card sad da opalim. Wild card? Ja, da, wild card i iću u Bad Boost, verovatno, jer sad znam šta sam, ja imam niko, ne imam niko. Meni je okej, ekipica, evo, ovaj, meni... A koliko on transfera? Imaš jedan. Svaki jedan? Jedan, pa koliko ti je? Tri. Pa tri ćeš imati tamo, ono kao dolazi posle. Koliko mi treba? O, ja nemam lošu ekipu, ovaj, Jesus, Lewandowski, kako špicevi, recimo, to mi je cool skroz. Iako Jesus bio katastrofa. To sam nije pročito, Firmino je za 11 minuta koliko je igrao, imao više šuteva nego Jesus za 78-9, koliko već nebitno. Ovo, nešto, ne znam šta, da li ne njega menjam. Lewandowskog ću morat menjati jer moram Uruguay. Uruguay sa Arabljanima, to ja mislim da će biti Kanada. Kiše golova. Ima Cavani, Suarez, Cavani, ali Cavani ga više vuče, to mislim da moram. Imam Varelu iz ovoga Uruguay, to mi je ono 4,5 penala za clean sheet. I vidim ko još ima zanimljivo koga hoću da ubacim. Moram i ja vam da pravim. I da, sa Španci i Portugal, oni su odigrali međusobno, sad imaju Maroko i Iran, to su dve utakmice lagane. Ali opet ne bi Cristiano, preskup je, 12, kad imaš to... Ali ja jala. Jeste, ali imaš eto Lukaku koji je za 2 miliona jeftiniji, a radi posao. Ove, ali odbrana Portugala bi se moglo, to bi se moglo isplatiti. Mada ako ostane para, možda se otvorim za Cristiano, ali ne mislim, ko Španac idem sa Iskom sigurno. I odbranu bi još mogao nekog da ubacim. Čak mislim da i Kosta neću. Ovaj. Jer ostanem Lukaku u špicu, bacit ću Cavanija i vidjet ćemo još nekog koga bi mogli. Ostavljam Eriksena, Francuzi, možda Griezmana ubaciti. Ja mislim da će to biti mrtvo tako. Pogbi, kako sam tu skinuo, kad smo vidjeli da su im Pogbi skinuli go. To je 5 bodova za go, auto go prepisali. Baš onako bilo... Ja sam nisam srpskim žirom. Zato što ga nemaš, jel da? Mislim da će biti francusko mrtvo tako. Sajto ti Mario Sajder, da. Pa ne znam, dobro, to što si rekao, to mi nije baš sad neki pa plus, moram priznati. Pa onda da. Argentince sa Hrvatima... Mišli da će Hrvati dobiti, jebeš i matr. Ne znam, baš su mi loši ti Argentici, ne bi si usudio njihov napad. Za sat, i to sam čitio sam da je pravio te neke promjene, baš, mislim, možda čak neće ni glupo prolaz, jebeš i matr. Islanda, Island i Hrvatska prolaz za grupu. Pa no, moguće, moguće, moguće. Brazil, Costa Rica, da li mogu, mogu Brazilci tu da li? Da, to će biti punjenje, ja mislim da će padat će ih napuniti, bit će 5-0. Sad to me jebe taj Jesus da li da ga vadim, ali mogu njega da izbacim, izbacim Pogbu, izbacim umjesto Pogbe ovo Coutinho da stavim. To bi moglo biti okej. Okay.
naše ćemo opet zabiti sa švajcarcima. Belgije ostajemo kod dvojke, dvojice, trojice, koliko imate to definitivno ostaviti. Sa Tunisom mislim da to isto lagano će tu biti. Da, dobro, 3-0 kontam da je, okej. Okay. Koja Meksiko, ništa. E, Nemačka, Švedska, to mi je Miller, Štarajc, Millerom, Kimih. Da vas čujemo, Švabe. Ne znam šta. Ti po tačan rezultat 2-1. Mislim da postoji šanse po meni da Nemačka ne prođe grupu. Pa postoje. Pa dobro, sad postoji kad su izgubili naravno. Pa ješte. Sad imaju dva finala i bi ga... I to mi velika briga sad danas sa tih Kimihom, 6,5 najskuplji, ali opet je bio odličan, imao najviše krenih šanse sada u ovom kolu, ali ne znam, 6,5 ako ne može da garantiš clean sheet, a protiv Šveđana nikako, to mi sigurno ne isplati, mislim. Bolje stavim još jednog Urugvajca Godina ili ovog Jimeneza, kako se došto dao gol. Da, ja sam Godina. 5,5 bojica, Saudici ako daju gol, jebite me na svoj zmaje. Evo tu pred kamerama, onako vas dvojice jedan nazad, jedan naprijed i idemo. Ja Godina, brate, on za ovo Stones dva puta mrtve šanse ne daje, jebate. Ne znam šta kažete na Srbiju? E, jako, ja sam jako zadovoljan kako se naši igraju. Ja sam, baš sam prijatno iznenađen. Ne pobeđujemo svaki dan na svjetskom, brate. Ne to nego što je igralo smirom, nije to, da se znalo ko šta igra kako, od početka do kraja to lepo išlo. Kad smo primili, da je dali gol, oni nas stisli, nije to bila neka panika, lepo. Oni 10 minuta možda ako si imali infinitivu, posle dobro zaigrali. Ali ovi su mi dosta razočarali, mislio sam da su kvalitetniji ipak, ja. Kosta Rika. Ne znam, vidjet ću sad sa Švajcarcima, to će biti taj realnije. Ali nadam se da će Kosta Rika nekom da otkine bod zbog nas. Pa. To bi bilo... Pa će pa tako gledati, pa kažem nekom mislili gol tamo, bio sam vidjet ćemo i sa Kosta Rikom, tako da je ovo meni veliki napredak. Što tiče odbrane pogotovo. Mi smo morali još dva gola, Mitar je morao dati, ja to trebam. Mitar je morao dati, ali igro je dobro, realno. Igro je, jasno, odličan je, on što promaši ok. Morali smo da ne strepimo. A baš je Zicere promaši, to mu rješavamo te baš. Ovo, bio odličan. Šta će Englezi da uradi s Panamom, to ti meni ne recite vi? Pa ne znam, Panama uopšte nije to... A nije način, oni se radi. Su da ih jebeš, brate. Samo ih način, ako će opet biti kantanje. Mora. Panama će imati nula voda. Tu mislim da ovaj Trippier isto bi mogao jako, tu moje više mogu i Trippier mjesto Kimmich u Milionče uštedim, a sigurno Kliši tima. A ja i sam sad rekao da je siguran Stonesa jebote, još moje skine, ću još tamo skinu ovaj prvi gol. Kane, Rizivak, ja. A ne. Ja nikako. Znaš šta je meni vidio? Evo gledaj sad ovo. Gledam ih cijele kvalifikacije, od 10 utakmica, 8 clean sheetova imaju. Sve dobijaju 1-0 ili 2-0, 1-3-0. Stavim Stonesa, dobijem ga ovdje. Pa kako jebem u mater? A kažete mi, ko mi ste sad favorit za osvajanje? Francuska. Prvo kolo. Francuska? Da. Pa ne znam, pa meni su bili Francuzi, Španci. Brazil, ja Francuska. Ja ide kažem da su i meni Francuzi nekako. Meni su Španci. Jo. Ne znam, ali pa ti kao Španci kao super odigrali, a opet nisu pobedili. Pa da, prvo, meni ono nije bio penal. Francuzi su opet drugo, odigrali. Drugo, De Gea je dobio gol kakav u životu nije dobio. Da. Meni je to, brate, ono, ne znam, mislim da će Španci biti provajati šta. Ne znam, meni Francuzi, ja mi da se oni odigli baš ovako lošo. Aj vidi u Milenijumu, koja je kvota sad da Španci osvaje? To niješ možda da vidiš. Jer, to nije pojena. Nije. To će sutra nekada počnu... Sutra, kad se Hanka prođe, kad počne drugo kolo, pa dobro, ajde. Ali recimo da je negdje 5. Ali Brazil i dalje nije pala ništa koča na Brazil, to je porasla koča na Brazil, tako da oni su dalje favorit, prvi favorit. Prvi favorit, da. E pa ja ću na Španjica. E, pa dobro, budi ljudi što da ne, nije to sporno. Mene mislim da, jeste. Igrao sam danas, promašio sam Švedska, Koreja, GG, oni niš prismrdeli golu. Ja igrao X2 i Gogo. Jebo me, Kjeta, ni jebo. Ni X2 ni Gogo. Ovo niš, ja mi se sunce nešto umuvati, ne, ništa. To je, imamo još nešto. Pa ništa, ja gledam koga se mogu baciti za te fantasy, šta ja definitivno Portugal, Španiju napuniti, Uruguay, tri ekipe, Wild Card ima da grune sve u njihovu. Ja ću Wild Card isto. Tu po trojicu iz te tri ekipe, to mi je već 9, ostajem sa Lukakom, to mi je 10, ali moram klupu dobro imati, pošto ću bench boost da radim. Ili su što ne bi bench boost, što ne bi opalio maksimum captain, ako će li da kantaju tri ekipe, pa ko najviše na kant, to će biti možda ok. Bolje to nego ovo tamo. Dobro, ajde izdvoji neka imena koja su na must have za sljedeće kolo. Pa i meni, Cavani, Suarez, Uruguay, prvi Cavani, stavio nego Suareza, Isco kod Španaca, odbrana Španaca je dobra, ali se oni su kupi, sad im baš koliko su im cijene, tačno. Portugal mi se zato više sviđa, oni su jeftiniji,
Ovo, sad imamo ovako jedna brzinski Španci. Ajde, evo Portu kako smo kod njih već. Cedric 5.5 recimo, Fonte 5.5, to je skroz prihvatljivo. Uruguay je odobrano isto, Godin 5.5. To je sve, to je, ja bih rekao, sve maskev za ovo kolo. Gdje je Španija, evo ga Španija. Španci 6.5, Alba Ramos 6.5, Piqué 6, to presno. Nemanja Matić je live na Instagram. Ovaj, ne bi Špansko odbrano isto, bolje imati napade ovaj, pa... To bolje je ovog, kako zove, najbolji štoper na svijetu, Tošić. Toši Duško. Da imaju svi Karleuša da žele pa svi da igrali kao ludi. Prvi komentar na Twitteru, Karleušin, ja da imam takvu pičku, bio bi inženjer u nas. A dvoje pa ih kaže pametan čovjek. Pa jest. I za svakog uspješnog čovjeka ste još uspješniji. Lingard da je pucao u Đinđica 4 puta, ovaj bi živ bio. Pa ne mogu Francuzi primiti god perva, realno, a? Čovječe, samo Mendy, a Roka, Isusoka. I Dibe piše, negdje sam našao da je kao 25% kao da igra, pa Var bi dakle opet za 4.5 treba da bude starter. Ovaj, to mi deli onako baš cool. Brazil, Kostarika, jebate, po nama nije Kostarika dala goda da Brazilu. Ja imam Mirandu. Tu je za 5 miliona može da se lepi. I Miranda ima šansu mrtvu. I Miranda, i Stones, i Godin. Svi moji vrambeni po jednu pomoć. Imaš tu lepi defanzivac, opet mogaš tu baš lepe ekipice da se zastavi. Sad se malo izbudim, morat ću da dam kuće da napišem tekst nekoga šta na brzinski ovaj. Ima tu lepi igračan. Pa ono, to je to, ne znam šta bi više želim. Treba da čitaš tekst o Lukaku ako nisi ovaj. I moram da reći, ono što sam, kad sam predstav pravila, ono, stona tabela 6 bodova, golmanski ličnik nije 6 bodova, nego 4. Da. Ono što ja nisam znao, bilo mi nedomica da li ako izbori penal, igrač da li dobije taj bodove i go, dobije bodove i go. Kao Griezmann, nad njim je i dao je go, on dobija i za izbori. To mi je isto malo glupo, kao da bi sam sve detencijima, baš malo glupo. Dobije 6 bodova na jedan penal, evo. Jest, slažem. To je glupo i da li još nešto sam mislio tih, bilo nedomica, bilo da li može wild card i čipovi, isto kolo mogu. Da li baš tipa mogu da si tu putuješ, ne znamo. Mi smo sad probali. Prvi put ovaj fantasy, ne igramo fantasy Liga šampiona. Pa igrali smo za svjetsko prvenstvo. Ja nisam, ali... Ja znam da sam igru šampiona igru. Ti si pravil Ligu 2010. Mnogo više nam se sviđa fantasy Liga. Ovo, ti sad u kolo uđeš, ti ne možeš da pratiš ono... Kako dule za utakmicama, ko je dobio bodove za šta. Ono, baš je... Da, nema koliko vas je u ligi, koji si, kasno se još uvijek. Ima koliko vas, 1589. Ima kod tebe, kod mene je nema. Ja sam to vidio, kod mene piše 1589. Jebo, mamo, ja onda bolje. A to samo kod 2000 jebo. 2347 nas je u ligi. A piše 1K plus gore još, to je ovo. Pa jedan, znači da. Pa, piše 2K. 2347 nas je u ligi. Šta ste mi prvi put napisali? Pegave lisice su zadnje. 85. Pegave lisice 85. Elem, igrajte etikete u Millenniumu, trenutno je promocija... Da, to me polo napavljaju kad smo letali puno penala. U Millenniuma je dnevni specijal i ima, da li će biti penal na tom danu. 2.45 da bude penal. Lako uzmeš čovječe pare. Evo Slobodnjak, Ashley Young stoji sam. Mislim neko da je 1.40. Ne, jedan da ne bude. Ja? A da ne bude, ipak penal nije toliko često da ovog kota da bude, ali sad svojim varom penal toliko dobar dan. Ljubo te baš, da. Evo Young puca Slobodnjak. Još Ashley Young stoji na 25. Juče nije bio recimo penal, danas je bio, prekuće je bilo 5-6. Tako da evo je tako, trenutno, to ne bude moj par. Tako je, trenutno u Millenniumu promocija, ko pogodi najveću kvotu za vreme svjetskog, Millennium ga vodi u zemlju svjetskih prvaka. Sreća pa Bugari ne igraju, da uzmu... Crnogorci i Bosanci, odeš na Čevapinu, baš Aši Milina. Trenutno Zemara pogodio 884 kvotu u Vrnjačkoj banji. Upa. Baće moj. A opet, ko... Pogodi najveću, za jedan promašen najveću. Za jedan promašen, sa jedan promašen par najveću kvotu dobija nakon grupne faze, veliki TV, grickalice, pivo i voucher za ženu da kupi sebi da se ponovi. Eto vidiš, šta ti misliš? I još na online klađenju imate i free bet promociju na broj parova, ma show program. Jel to, jel idemo? Pa da, možeš da. Ništa, vidimo se nakon druge faze u nekom većem klipu kao što je ovaj, a do tad pratite one naše glupave gdje tipujemo i gdje ništa ne možemo pogoditi. Ćemo možda... Pa neću ja pogoditi, za to je glupo, pa ne... Ušao Loftus Cheek? Neću ja, pa ja neću pogoditi. Ajde, vidimo se. Ajde. Evo, govorio sam stand up. Ostaće.